Ciao, Kroničármi! Još jednom, ljubav, pokretni za sve. Želim da vam se obratim ponovo. Moja čista kosica, nova kosica koja raste, a to ću vam i preporučiti koji šampon da koristite. Ukoliko neko ima zaista problema za... Sa rastom kose zaista i ja sam se sada, kao što vidite, još šišala i zaista mi pomaže. No, elem, došli smo do trećeg dela, naravno moje veze sa Vladom Matovićem. I ja sam tu napisala neke teze koje ću vam samo... Pardon, podrigujem. Jelam sam sad. Svodim na luk. Nemam se Napisala sam ovde neke teze da kako bih vam što pre i što više rekla u narednih možda pola sata, 35 minuta, nadam se da ćete saslušati sve. Tako da, to što bih htjela da vam ispričam jeste sledeće. Znači, došli smo do našeg tog nekog drugog raskida, ne nekog, nego zaista drugog raskida i gde sam vam rekla da moja intuicija je tada zaista pogodila, da moja intuicija zaista tada bila u pravu i da jednostavno sa neke strane sam osjećala što se dešava. Mi nismo bili zajedno tu nekih možda ne znam ja mesečak dana ili tako nešto. Ja sam prolazila kroz zaista, zaista težak period o kome ne bih pričala. O kome zna naravno samo moja majka i čak i on zna, ali ponašao se nekako malo odvratno da kažem, i malo detinjasto, i malo je onako bio sa u nekom svom džiru, gasu, ribe, ova ga juri, onda neki povratak i tako dalje, sada će dalje. Sad znači ćete u nastavku, zato što ću vam govoriti o tome i zato što ću vam objašnjavati kako to sve ide dalje. Elem, vi znate njihovu pesmu Moja jedina. S tom pesmom to su oni probili. I ta, tu, inače, tu pesmu sam ja prvi put čula kada sam bila sa nastupom negde, opet ću pomenuti Gogu, kada mi je rekla, kada sam mi rekla šta mi bre upuštaš, ne razumem, ono, fazon, kao, da, to se sluša kod nas, ono, u školi, bukvalno tada je Goga još išla, naravno, imala je 18 godina, da, i, bila je, ono, mislim, bila je i dalje, da, ono, malo mlađa od mene, 2 godine, mislim, tako, 3 godine, pardon, ne, tri, pardon, i, i tada mi je govorila kako ne znam nije, a kao to je cool, to je cool, to je cool, prošlo neko vreme. I ono kao ponavljam tu pesmu i tako mi je bilo cool, nekako je onako na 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 na. I počinjem ja kao instaliram ja na moj telefon i kao slušam tu pesmu i tu je počelo sve, inače, prethodno, ne znajući ko su oni, šta su oni, niti bilo šta. E, onda kreće onaj prvi deo, kako smo se upoznali, trala, trala, nebitno. Sve u svemu, bitan je, bitno sve u svemu tome jeste što je tu pesmu on posvetio svojoj prvoj devojci. Njegova prva devojka, da kažem, nje je nadimak i Kika. Ja zaista sa tom devojkom i danas dan je nemam nikakav, niti ružan ono, odnos, niti čak baš naprotiv, ono, imamo ono, mislim imale smo kada sam je viđala još u Beogradu i to sve, imale smo jako korektan odnos i jako onako baš cool i to je to, tako da ono, sve u svemu on je napisao tu pesmu za nju. To je zaista, naravno, ko nije poslušao, neka posluša moj jedini elitni odredi i neka poslušajte neki njegov deo. Inače, on nije želao da repuje, njega na rep, to jest repovanjem, na repovanje, navukao, to jest naterao njegov prijatelj Relja Popović. Još jednom pozdrav za Relju. I on ga je naterao, pošto je Vlada dosta pisao, ali nije želao da repuje. I samim tim što je Vlada počeo sad da se bavi, da kažem, repovanjem, onako kao vidjet ćete njegove početke, to jest čućete njegove početke, u toj pesmi je izraženo i tekako dosta emocija i znate već svi vi koji ste eto, odrasli možda i kojima su u tom periodu to bile onako
cool pesme, cool priče i tako dalje, tako dalje. Sve svemu, ono što hoću da vam kažem jeste, znači, da je ta pesma bila posvećena njoj. E sad, kada smo, nakon nje, u vezu dolazim ja sa njim, ali ono, nakon nje, nakon par godina, međutim, sretale smo se, pošto je ona takođe bila jedno vreme igračica, sretale smo se tako, bili smo onako, čao, čao, nema potrebe, ja mislim, to što je između njih, to je između njih, ono, bilo. Međutim, nekada, u neko vreme, videla sam da je uznemiren kada vidi nju, jer ga samo podsjeti na neke možda negativne stvari koje je doživeo pored nje ili ne znam nija šta, pošto ne mogu zaista tačno da se setim šta je tu bilo, da li je opet vezano s njem posao, da li ga je nešto prevarila ili tako nešto. Ja se izvinjavam, ali zaista ne mogu da setim o čemu se tu radilo. Zaista pokušavam, ali ne mogu. Sve u svemu. On tada, opet stupu u kontakt sa njim. I naravno moja intuicija me ne vara, jer jednostavno znam da jedina devojka s kojom bi on možda mogao da bude posle mene, ili naravno ono koju je voleo i s kojom bi možda mogao da pokuša bilo šta, jeste bila ona. Eto vam kažem da me moja intuicija nikako nije prevarila. I da sam onda pikirala na taj fazon. Jednu stvar je meni ono ukazivalo to što se on meni ne javlja ili mi se javi u nekom periodu kada, na primjer, okej, mi smo bili dalje u kontaktu i to sve, ali mi se javi u nekom periodu, ono, ne javi mi se kada ja želim, u smislu da mi se javi, niti bilo šta. Nego kada, ono, tipa posle, od tri, od, ne znam, tri, od četiri poziva, on mi se javi na tri, ali taj jedan uvek bude u nekom periodu kada meni već stvaralo sumnju. Ali već nije bilo to ta bolesna sumnja kao što je bila onako u početku. Ono kao, de, šta, kako, ne. To se stabilizovalo, to moram da kažem da se stabilizovalo. I već je sad krenulo u to da on možda ima nekoga. Što nisam pogrešila. Prvi put da nisam pogrešila, tako da, onda dolaze opet moji ti ludački, ne napadi, ali ti moje ludačke načine na koji ja saznajem i na koji ja pokušavam da otkrivam i na koji ja hvatam na foru i uglavnom mogu da vam kažem iskreno sve što se tiče samih muškaraca, da jednostavno ja sam 95% od svih tih priča, kako ne sa njim i prethodnim i sledećim, onim poslednjim, sve bilo na foru. Sve bilo na foru, sve bilo znam, iako sve bilo na blef, hoću da vam kažem, na blef. Igrate ili all in, rizikujete da kao se znate, ili ono jednostavno budete šiptali. Ja sam bila uvek ta koja je rizikovala, koja je išla all in. Ne samo da u emotivnom životu, nego inače u životu ovako, ono, ako želim i ako hoću da uspem, morate nekad rizikovati. I u tom periodu ja sam rekla, da, znam da si s njom. I on kao iz fazona, posle, sveća se da je to bio četvrti dan, kada sam ja već jako dugo sumnjala, onako to sve kako šta. Mogu da kažem da jednostavno je u tom nekom periodu tog četvrtog dana dolazi do toga da sam ja njemu rekla sad ću ti da na gajbu i on je istrčao sa gajbe. Sećam se, bila sam sa Andrijanom. On je istrčao sa gajbe i ono što je uradio jeste rekao ja rekao, znači ono je u pitanju. Znam, svi su mi rekli. Naravno, nisam imala pojma. I samim tim on je rekao nešto tu promumrljao, ali nemoj kao da ideš tu, ja samo pokušao, ja samo želim da vidim da li će meni osjećanje svratiti. I rekao, druže, ja zato sam ti, mislim, ono, naša ti ja lično budem ja na tom kvačilu nekom ili nekom leru, ono, kao šta, ne razumem. Bilo mi je
Znači, ne da sam gutala knedle, ne da me teralo na povraćanje, ne da sam krenula se gušim, ali u razgovoru s njim sam pokazala tu neku svoju, ono, prvi put jačinu da ne zaplačem, da kažem, aha, pa da, okej, aj čao. I onda on bio iz fazona kao, ne, kao stani, ja sam samo krenula. Naravno, tu blizu me čekala Andrijana i ne, ona je došla kasnije, ja sam samo rekla dođi taj kafić, naravno Adriana tadašnja moja najbolja drugarica, još jednom da podsjetim. Ja sam tu već gotovo, znači ja sam umrla u tom kafiću dok ona nije došla. A tek onda kad je došla, kad sam rekla znala sam da s njom, znala sam da s njom, jesi ti znala da s njom, jesi ti znala da s njom, znači ja sam bila ubeđena da svi okolo mene znaju, to samo da ja nisam znala. Ona je rekla ne, nisam znala, kao ne, nisam imala pojma, kao smiri se, tralala. Trebalo je jako dugo vremena da se smirim, međutim, to mi naravno dalje nije dalo mira. Jelena ne bi bila Jelena, kad ne bi bila opet malo psajko, ili ti psiho, da kada sam želala opet da testiram da li dalje ona u tom stanu ili nije, zato što sam znala da njegovi roditelji trenutno su tada bili na nekom poslovnom putu. Naravno, Jelena sve sazna, mislim, Bože, sačuvaj, ono, znam gdje je on spavao. Tako da, sećam se tada, zvala taksi, držala ga na liniji na taksi, taksisti zamolila da smanji onaj, ono, da se čuje, ne znam, ulica, tako, Pink taksi, da, bio je. Toga se sećam i samo sam rekla ako možete da smanjite to, da se ne čuje da sam u taksiju. Onda njega držala sve vreme, trali ono kao šta hoćeš, šta ovo, šta ono, saznala si, I ja rekao, i sve vreme sam ga držala na slušalici, to jest na vezi, dok nisam došla do njegove gajbe. A trebalo je sigurno nekih 20 minuta vožnje, dobre vožnje, brze vožnje taksije, da dođem ja s jednog kraja na drugi kraj grada. I samim tim ja oni tu spušta slušalice, ja rekom okej, ja plaćam taksi, pljas pljas, ulazim gore, ne znam, nije ni bitno koji je sprat, samo zvonim i neko pita ko je i mislim da bi to drug bio, ne, on je bio, i ja rekom ja sam, i on je vjerojatno nije ni skontao, možda muški glas, ne, on je otključio, ja sam odmah ušao u gajbu. I ja rekao, gde je ona? Gde je ona? Gde je ona? I on kao, šta ti je, šta ti je, šta ti je? On je bio frapiran. Rekao, ti je rekao da je polovim kosti, pošto ja sam zaista bila preterano agresivna. Pogotovo što je ona znala da smo mi zajedno, znala je koliko patim, znala je koliko nakon tog se graskiva i to čak i drugog. Znala je taj neki težak period kroz koji sam prolazila, znala je sve. I opet bila sa njim. No, to njoj je na dušu tada, ja sam razmišljala, a mislim da i dalje o svojim postupcima vi odgovarate i vama na dušu. Ono što ne želiš da radiš, ono što ne želiš da drugi radi tebi, nemoj da niti raditi drugima, tako da. Sve u svemu, sam banula na gajbu i tu je bio sa jednim drugarom. I onda sam tu krenula da se svađam s njim, kao šta ćeš ti ovdje, i ja rekao, gde je, pošto mu je ogromna gajba. Ogroman moj stan, ja sam otišla sa sobe, naravno nije bilo tu. I u tom trenutku nemoći sam ovako samo pogledala i bam, vidim u telefon da se puni, ja paf za telefon i krenem da trčim iz stana. I da nije bio zaključan stan, ja bih pobegla s njegovim telefonom napolje. Znači, pobegla bez problema. A međutim, bio je zaključan stan, ono, dole, onaj mali kurčić. Dole okrenut. Nisam mogla, oni su me stigli kroz neveliki hodnik, njih dvojica, zamisli, ono, kao, dolazi dvojica, kao da se sa mnom, i tu kreće opšta borba oko telefona, naravno, jedno 10 minuta borba oko telefona, nisu mogli da mi uzmu telefon. Ja sam u trenutcima kad sam držala telefon, pogledala i odmah sam videla na kao wallpaperu ili ti na onom glavnom ekranu njega i poljubac ogroman ovde. Naravno, to nije bila naša slika. I rekao, aha, čiji ću wallpaper? I onda kako idem i šaltam, pošto je to bila ta neka Nokia koja je bila touch screen tada, imala je više wallpapera, i šaltam, ja pogledam, on i žabica. Ali ja sam njega bila zvala žaba.
Ja sam bila iz fazona, what the fuck? I to sam zaista prsla, to sam. I rekao, skuši, rekao ti mene, u smislu njegovog druga koji mene, alo, dva muškarca koje mene pokušavaju da savladaju, da uzmu telefon i nisu nikako uspeli. U tom trenutku ja kapiram, aha, sigurno pozvao zadnju i onda pritiskam zadnje dugme, to jest ono dugme za poziv, da otvorim adresu, da otvorim poziv. Koliko sam bila, ljudi, vi to ne shvatate, to je um koji radi u tim trenucima. I poziv, i otvorim poziv, i onda držim ovakav telefon i krenem, jeli, i onda krenem da se raspravljam, ali držim telefon i krenem da se raspravljam, u smislu pozvanju, pošto je ona trebala da dođe, i onda da bi ona čula ceo taj razgovor, zašto si ti to uradio, zašto, znala si za to, znala si za to, znala si da bi ona to naravno čula, znala da... I ja ono, pogledam, Relja okrenuti, a Relja koji da je drži ono vezu. I onako kako sam ja pogledala, je tu je krenulo na otimanje, baš onako malo agresivnije s njegove strane. Duše, ne mogu da kažem da nije bilo agresivno i sa moje strane, ali ipak muškarac je, evo te, ono, to jest dva muškarca su, ovaj mi jedan držao noge, mislim, bože, sad čovjek Dačo napušiš mi se kurčine, ono, odmah ti kažem, Danilo ili Dača Jakovljević ili Jakov, tako nešto, brat moj Boris. Mislim da je Boris sad obezbeđenje Nikoli i Relji ili ne znam ja kome već. Ne pokazujemo Borisu, to pokazujem Dači za sve to što si tada mogao i bio u stanju da uradiš jednoj devojci, mislim, ono, devojci, da, devojci. I onda su posle 10 minuta, 15, već imaju vike i dreke i svega, ono, uzeli mi telefon, ja sam ono bilo, to je to, kraj, doviđenja, prijatno. E, onda ulaze mama i tata. Vraćaju se s puta, ja zaista nisam znala kada se oni vraćaju sa puta. On već vremenu sigurno on javlja njoj da ona ne dolazi. I on mama kao njegova mladenka, kao šta se ovde dešava? I onda krene, onda mene ona zatvori u njegovu sobu i kao zašto plače, šta se dešava, zašto vičeš, jeste vi normalni? I ja onda krećem da plačem i krećem da pričam sve što se dešava i tako dalje i tako dalje. Sve u svemu to dolazi do totalnog haosa. Ona meni kao, pa sine, ti ne možeš nikog da zadržiš na silu, međutim ti to meni da objasniš u tom trenutku, kada ja saznajem i potvrđujem da on sa njom on drži wallpaper posle 4 jebena dana, ono, sa njom i ne znam ja, oh, fuck, ono, znači, totalni, ono, i onda ja tu ridam, plačem, histerišem, ona pokušava žena da me smiri, međutim, meni, da budem, ja smirela u tom trenutku, I tu izlećem iz gajbe, u smislu, mislim, naravno, roditelji njegovi, otac mi otišao tamo, otac, vikao na njega zbog čega viču i tako dalje, tako dalje. I oni tu krenuli da svađaju. Čitava pometnja je tu bila, ja sam izletala iz gajbe, u smislu, terajte se svi, ali ne, naravno, ne mislim. Mislim, u tom trenutku misleći na sve, u smislu, šta ste mi uradili, a s druge strane, to sam sama sebi uradila. Ne? Ali tada sam bila, šta ste mi radili, opet krivite druge, krivite onoga koji možda nije. A mislim, okej, za tu krivicu mora biti dvoje. Mora biti dvoje. Ali, opet vam govorim moje iskustvo. I nemojte da radite greške. Greška za greškom jednako greška. Znam te greško, sama sam te napravila. Opet ću to ponoviti. Tako da, s te strane, ja sam istrčala opet tu, je bio totalni haos, taksi opet tamo, pa opet sve u svemu, dok na neki način ne znam ko nije na mislim, ne, on je tu već prednjačio i on je skontao posle toga, on je meni krenuo da šalje poruke, ništa mu se nisam javljala, ja sam želela da odem i otišla sam za Čačak, to jest krenula sam za Čačak, slao mi poruke, slao mi poruke, zašto, druže, želio sam, zašto ti meni šalješ poruke, imaš devojku, ne, nisam više sa njom. A nisi više sa njom, jel? I onda sam saznala između ostalog da je ona pisala dnevnike, bile, mislim, priče i da je bila sva iz fazona, da je ona našla konačno tu sreću i to sve i tako dalje, i tako dalje. Naravno, to se sve saznala zato što smo svi bili u krugu tog nekog društva i tako dalje, i tako dalje. Međutim, on je totalno zaista završio sa njom, on mi je skontao da posle čim okreneš leđa, mislim u smislu čim ono odjebeš na neki način, brate, ono, ne javljaš se, niti te zanima, kogod do mene bolelo da se ja ne javljam, niti da odgovaram na poruku, pa makar i kako si,
to udara na muški ego, barem tada, evo. I nakon tog nekog vremena on je raskinuo sa njom, ja sam bila iskazana, ajde, bre, ono, kao, to smo se dopisivali parom, i to uvek moji kratke neki odgovori, njegovi trrr, pa onda laku noć, pa onda da, i onda opet meni kreće posle nekog vremena. Ja rekao, idem za Čačak, i on kao, pa zašto sad ideš za Čačak, i kao, ostani, ostani, rekao, zato što idem za Čačak, mislim, čemu je problem, ne razumem. I on kao, pa ostani, ja bih želeo da ostane, naravno, on će se pomiri sa mnom, treći put. Naravno, prvi, da, drugi, drugi put, pardon. Prvi smo se pomirili, poraskili, pa onda smo se drugi, treći put, pardon, treći put. I samim tim sam, eto, pristala na taj kao, ali prvo u početku bilo to kuckanje, prvo u početku to bilo s neke strane moje opipavanje tog nekog terena, i mislim, terena. Jer jebi ga više, toliko povreda, toliko svega, ali opet i dalje nekih emocija. Umeđu vremenu, kako se zove, mi smo se čuli, tako, nije ništa bilo onako, još uvek do pomirenja, kao, ja, znaš ko mi radi prvi spot? Ne znam koja je pesma, vidjet ću koja je pesma, njihova prva pesma, pre kao kokain, gde sam ja učestvala. Ja sam onako lupila, vratno je neka od igračica, u smislu kako mu igra žensku ulogu u prvom spotu. Kao da, je rekao, ne, je rekao, ba ti ne igra možda Kika? Kao mu, ne, bre, kao, alo, bre, ja sam ona. I onda mi bila se zvana, a da, Marta. Marta je bila jedna od igračica koja je onako isto bila istetovirana, koja je radila delom ono, i sa mnom. Koja je meni govorila, ma nemoj toliko da se kidaš, če pisala mi preko Facebooka, oni nisu uopšte, kako mi je ono pisala, uopšte nisu, kako se već kaže, kako se vrijevo te kaže, nisu vredni, da, ta reč, kao kaže Pinky, ili Švalba, kako god, iz Rana. Tako da, kao nisu vredni, ona koja meni piše, i ona samo, paf, i kod njega u spotu. Oni se ljube. Ja dobio informacije da su se oni čak i odlazili u tu vilu gore, da su se ljubili. A on je mene vodio u tu vilu kod njegovih prijatelja. I onda, bravo, šmeker, bravo. Odličan ti je spot. I tu čim kreneš da pokazuješ malo tu hladniju stranu, odmah sve kreće da se nekako sa te druge strane menja, jer ne kažem da sam sad ja tu pobudila, naravno, osjećajno sam postojala, ali tu me te jako povredilo, tu samo i njoj svašta, rekao, ne daj Bože da te rekao vidim negde u gradu, ne daj Bože da te vidim negde u gradu, ne daj Bože, znači ti mene rekao da savjetuješ ovdje, ali nije bio polje, nije bio, rekao, ti bre ženo normalna, druže, ti meni pišeš i ja njoj, paf, ti meni pišeš bukvalno do 7 dana, 5 roga da ti, ali nisam učestvala, ja sam jelena, samo radila, jel, aha, rekao, tako se radi, jel, odloženi mi je rekao na sprat, jel se tako radi? Zato što ne postoje ti kadrovi gde, kao to, mislim, sa sprata, naravno. Ti kadrovi su postojali kako njih, ne znam ja, kao ta dva modela ih, kao, sjećam se, kolima ih kao stopiraju, pa oni kao, jedan uzima jednu, drugi uzima drugu, to je strelja uzima tu jednu plavu koja je totalno mutala, a naravno Vladimir nije muta, pa uzima Martu i tu je naravno sve kako već ide. Onaj koji se sjetite pesme neka napiše dole, ona je bila pre kao kokain. Tako da to je sve se tako desilo, tu sam naravno iznapušavala, tu sam rekao nemoj da te vidim bilo gde. Naravno na moje mafe, maf, jer sam tada bila najjača devojka u gradu. Ne, nego sam bila totalni degenerik koji se tukao sa ženama, ono, zbog totalno bespotrebno zbog muškarca. Znači, nemojte se spuštati na ta nivo. Ne, više boli u životu. Ne samo što se tiče muškaraca. Kada se samo nasmijete, okrenete i odete, bez jedne reči, bez jednog objašnjenja, ili eventualno ovo što vam ja sad pričam, načina koji sam ja ono, komunicirala s njim, to kao, okej, okay, da, sve super, sve cool, svaka čast, ja, lajkovan, e, to je još gore, onako, ono, ali to treba da se uradi kada se završila s nekim i
Zaista, više nema vraćanja. Naravno, posle nekog perioda dolazi opet neko naše pomirenje. Poslednje, treće, da. I jednostavno, ono, bušavanje tim ove dotične Marte, da. I ovaj koji se danas danje bavi igranjem, znači ono, godina mlađa od mene i danas danje neke stvari radi koje sam ja rekla da ne bih radila više ikada u životu. Mislim, ništa, naravno, nemam protiv plesa, ja sam bavila 10, 12 godina, ja lažem, 10 godina sam se bavila, ali opet, kada ti ne možeš dalje da napred, od tih 10 godina i ti, tvog bavljenja plesa, plus još 5, znači to je 15 godina bavljenja tog plesa, ako ti ne možeš, nisi uspela ni da zaradiš, ni da se oformiš, ni da nešto drugo kreneš da radiš, onda fuck da će ti ono kao jebi bre, brate, ono, razumeš. Iako smo kasnije dalje radili zajedno, ali to je bilo čisto onako, ono, i poslovno, i jebi ga Marta, fuck. Tako da, neke stvari u životu se ne zaboravljaju. U smislu, ne zaboravljaju se dešavanja. Ne zaboravljaju se ovakve stvari ozbiljne koje vam pričam, ali ono, live your own fucking life. I don't fucking care. I have my perfect life now, so beat it. Sve u svemu, dolazi opet naše pomirenje, ja mu tu naravno organizujem celokupno spot, mislim, ne njemu, pardon, i Relji, ali jednostavno ne želim da uplićem Relju sve ovo, zato što Relja, dečko, nema nikakve veze ni sa čim ovim, i ne želim uopšte da neki ono, bad vibe on oseti kroz ova videa, jer totalno, dečko, nema nikakve veze, zaista, još jedno ću ponoviti, nikakve veze sa ovim ovde, što se i sa ovim svim što se dešavalo. Završava se to sve, završava se priprema za spot, pošto sam ja naravno radila u DD timu, to je bio i Mystic. Završim ceo klub, koji se naravno plaća da bi se nešto u njemu snimalo, ja završim za džabe. Završim sve igračice, između kojih je bila i Mimi Oro i, ne znam, i Anđela Veštica, tada kada je počinjala, kada je sve to bilo cool, ono, tek naši počeci plesanja sa njom, pošto se ona kasnije uključila celu ekipu. Pa onda Sandra, pa Kaća, pa, ne znam, Marica, pa te stvari, stare igračice koje ne verujem da ih uopšte i znate, ali ono neke, da, neke znate, ove Mimi i Anđelu sigurno znate, tako da dolazi do tog trenutka kada ono, ja im sve to organizujem, sve to bude naravno za dž, njihovo je samo da dođu da odrade spot, to jest ja to radim zbog Vladimira, Goga, da, takođe, koja je bila druga glavna uloga. Pogledajte pesmu kao kokain i eto, volela bih samo eto, da vidite tu negde, da vidite koliko sam bila totalno drugačija i da vidite tu moju promenu i eto, tako, slobodno prokomentarišite to. A drugo što sam tada da vam kažem, nakon tog spota, nakon tog svega, to je bilo nešto neverovatno, ono, neverovatan feedback, neverovatna energija ljudi koji su tu pesmu tako dobro primili, koja je tako jeknula, koja je tako ih digla u sve to. I naravno, sve to super, ali naravno, to je već bio kraj naše veze, to je već opet bilo svađanje, meni više je bilo ono, fuck off, ono, mislim, ne mogu više, zaista, ono, to sam što jesam i opet sam na neki način bila istripovana kao da neko želi da se takmiči sa mnom. Da, ja jesam Jelena Kronić, druže, ali ja sam totalno prizemna, ja jednostavno sve što radim, ja mogu da se slikam, mogu da popričam i da kažem, možda za neke od VIP ličnosti nebitnom osobom, meni je to totalno cool, svi kada me upoznaju kažu, wow, koliko si ti drugačija, jebate ovako, kako si prizemna, kako nisi, ono, jer pa šta treba da nosim param oblake, sunce. Tako da, sve u svemu, ono, zaista imam totalno drugačiji feedback od ljudi ili ti, ono, energiju od ljudi kada me oni konačno i upoznaju i kada jednostavno sve bude onako, baš kako treba i mislim, ja se uvijek zahvalim, uvijek se slikam, nemam problem bre sa tim bre ljudi, uvijek ono, pošaljem poljubac, zagrlim, tako da je, devojke kada me vide, naš, ono, ali to je tako, ja sam prizemna, ja sam jako iskrena, otvorena, i ako to zaista niste vidjeli kroz moja videa, onda jednostavno, trebate da se
unsubscribe-ujte s mog kanala. Jer ja ovdje sada želim samo da širim moja osjećanja koja su tada bila, moja životna iskustva koja bih volila iz kojih bih volila da nešto naučite, moje greške iz kojih bih također volila nešto da naučite i eventualno nešto što mi se sada trenutno dešava ili što god budem želila s njim. Znači, želim samo pozitivan vibe u smislu da vama dam neke lekcije, jer sam lekcije, nemojte misliti to ništa kao eto, negativno, ali da vam dam neke upute ili ti putokaze gdje bi možda ipak te trebali pre da odete, da jednostavno skratite sebi neku agoniju. Tako da, tu dolazi naš raskid, posle našeg raskida dolazi svašta nešto. On posle nekog vremena nalazi neku novu devojku koja se bavila prostitucijom, bavi se dalje prostitucijom, verovatno, ne želim da je imenujem. Svi su mu to govorili, međutim, on je tu godinu dana nije želio da sluša nikoga drugog. Da, devojka je bila, mislim, totalno se suprotno od onoga što je on nekako, otkud znam, ali baš me totalno nije zanimalo. Ja sam ga samo zvala u jednom trenutku i rekao, što to radiš od sebe, čoveče, ti si to i to, ti ne treba da imaš pored sebe, ti to, ma da, ti si ljubav, mora da si, okej, pap. To je bio ono, posljednji kontakt. Lažem, ne, nije bio posljednji kontakt. Posljednji kontakt je bio kada, naravno, ja sam posle te veze još 3 godine patila sam tako, ali on to nije, na neki način nije znao. Možda malo u početku, ali pokušavala sam to nekako dobro da prikrijem. To su znali samo ljudi oko sebe, moje drugarice oko sebe. I sećam se toga i nikada neću zaboraviti teatro, prepun. Peva Šako Polumenta, naravno on i ja se znamo jako dugo, jako poštujem njegov rad, kao i Dadin rad, Dada Polumente. I ovaj... Ja igram sa jedne strane, Gogo igra s druge strane i pre nego ćemo krenuti da igramo, Gogo kaže, evo ga Vladimir, evo ga Vladimir. Šta? Kao Vladimir prvo izlazi u teatro na narodnu muziku, ako ikad izašao, izašao je za te 3 godine, 3 puta i to na R&B i to sa mnom. Kao izašao je i kaže, i pored Bine je, bukvalno kako je Bina, to su bila 2 visoka sedenja. On je izašao na to visoko sedenje sa tom devojkom koja je sa sobom povela Makroa, za koga je govorila da je brat Vladimiru, i on koji sedi tu i otvara šampanjac, znajući da ću ja igrati to. Iako ja moram da prođem pored toga, zajedno se izviđenje, da se popnem uz Binu. Ja sam tu džuskala, bila totalno cool. E, tu sam pobedila samo sebe, znači u smislu da sam ono što manje, meni kaže Goga, gleda non stop, dok nazdravlja valjda s njom i tako da, a ona me naravno gutala pogledom i ne znam ja šta. I naravno Goga ima te sve, i naravno Šako mi pevao, grlio me i tako dalje, tako dalje, sve u svemu, ja sam opet morala da prođem tuda, kada mi prođe moje, i onda naravno prođem uzdignute glave. I kada prođem skroz stepenice gore, od sve te muzike i toga svega, ja krećem da ridam. Krećem da znači najjačim mogućim glasom krećem da plačem i onda dolaze sve te devojke, hvala im puno što su bili iz mene, jedna od njih je bila i Anđela. Nemoj da plačeš. Naravno, to se ništa nije čulo jer bilo je prejaka muzika i to je bilo to sve. Ja se onda dođem gore u slačionicu, tu dođem malo sebi. Naravno, ono, našminkam se i opet izaći mi se tako. Nisam ošte, znači, ih pogledala jedno i tu sam pobedila s te strane sebe, ali dalje opet i ta bol ostala. No, totalno nije nestala. Ali nije nestala. Time što sam ja našla ovog dečka. Ja to ne mogu. Nego je nestala samo tim nekim njegovim ponašanjem koji kasnije usledilo time što je ovako, ne znam, ja sam bitan i tako dalje. Dakle, da, jesi bitan, jesi zaista bio bitan i cela ta ekipa i njegova, njegova muzika i sve to. I zaista su mnogo toga proputovali i zaista jeste i to onako. I slušala sam, naravno da sam slušala i Anabelu. Ovo je grad, Beograd, i tako dalje, pa onda Nekoči, pa onda svašta nešto, ima mnogo žena i kafana, pa onda tra, ma, svašta nešto, nije ni bitno, sve u svemu.
Uživala sam zaista njihovim pesmama, uživala sam njegovom uspehu i bilo mi je zaista drago. U početku je to bilo onako, ali kasnije zaista ono, otpustiš to sve. Jer jednostavno ja sam takva, okej, ja ispatim koliko ispatim. Evo, već ispatim, ja rekla sam da će stići piču da ispričam na kraju. Ali to je sve, to se sve u jednom trenutku od mene otpusti. Jer ja ne mogu da nekom na taj neki način želim zla. U smislu da mržnju ga je. Odbijala me to ponašanje, odbijala posle toga on kad je raskinuo s tom devojkom, je tako onda saznao šta je na uradio, njegova majka me zvala, plakala mi je, rekla je šta on radi s njom, šta će on s njom, rekao, ja saista sam pokušala da utičem na sve to, ali fuck, I couldn't tell. Nema šta mene kriviti i onda, eto, dešava se to što dešava, totalni ja odlazim na more, radim u Dubrovniku naredna 4 meseca i više nisi mumu. Jesi, ali kad mi te neko pomene i to je to, tako da to vam je bila ukratko priča o našoj vezi. Nadam se da sam vam nekako ikako pomogla oko toga šta ne treba. Uf, sunce sada jako. Šta treba da radite, šta je to, uglavnom šta ne treba da radite, uglavnom šta sve sam spomenula, da vam ovo ispričam. I jednostavno vam dam i ovako kao i uvek, kao na dlanu, sve ono što sam ja tada osjećala i sve ono što sam ja tada doživljavala, što je bilo 2011. Danas je 2020. 9 godina ranije i mogu da kažem, dobro, iako sam patila posle toga još 3 godine, ali mogu da kažem da sam jako ponosna na sve da što sam, jer vi i te kako ne znate koja je to bol. Naravno, vi koji su dugim vezama samo pokušajte da zamislite život bez tih svojih dugih veza, pa da vidim kako biste se osjećali, pogotovo vi ljudi koji ste kao ja hipersenzitivni, koji znate već kako i šta. Što se tiče toga i gubitka voljene osobe i te patnje i anksioznosti i gušenja i depresije, jer sam od tada ja zaista zapala u ozbiljno fizičko rastrojstvo, jer te 3 godine patnje, okej, ja sam ja mlada, ali srce ne može izdržati, ta moja psiha koja je radila 300 miliona na sat, koja i sada radi, hvala Bogu, dragom da radi onako kako valja. Jesam bila izgubljena neko vreme, ne mogu to da kažem, neću da vas lažem, jesam, da. Ali sve u na kraju izađe na pravi put i ako ne izađe, onda nije kraj. Tako da, toliko toga od Krumičke, nadam se da vam se svidjelo. Ako vam se nešto nije svidjelo, ako vam nešto nije bilo jasno, slobodno pišite dole u komentarima. Dole u komentarima je moj Instagram. Slobodno šerujte ovaj video ukoliko se nekom svidio. Lajkujte ga ili ga dislajkujte ukoliko mislite da nisam bila nešto pravo ili ukoliko se ne slažete uopšte sa temom. Naravno, svi komentari sve će vam biti otvoreni i that's it, my darlings. Sljedeći klip će biti možda totalno nešto drugo. Vidjet ćemo, razmislit ću, ovo sam vam sve obećala, tako da možete da prvo pogledate trilogiju, kao što Phil Tillen ima svoju trilogiju. Pozdrav za najboljeg repera na Balkanu, Phil Tillena, za mene barem. I kako on kaže, ja nisam bahat, samo imam stav, a to je ono što voli većinje vas. Ljubav vas, Klinička.